Pa ja iskreno vam kažem, završio sam školu za tigar, ali pošto pretpostavljam da najverovatnije dole nemam mogućnosti da se zaposlim, predao sam za bilo koji posao, pa sad gde me god pozovu, ne biram posao u svakom slučaju. Da li to znači da u situaciji kada je jako teško doći do posla, nema biranja? Nema biranja, da, tako. A koju ste školu završili za tigar? Ja sam završio građevinsko-tehnološku školu Gumarac, treći stepen. Ja sam modni dizajner na posluci. Nadam se da će biti nešto za mene. Koliko dugo tražiš posao? Pa već sve godine tražim posao, ali jako je teško da nađem posao. Zato što retko traže dizajnere, modni dizajnere. Traže samo tekstilne tehnike. Ima li danas ponuda na sajmu upravo za tvoju struku? Pa ne baš, nema. Da li to znači da ćeš prihvatiti možda bilo koji posao? Pa najverovatnije. Nešto što je u ponudi. Koja ponuda te interesuje najviše? Pa